Pozdrav svima! Danas pričamo o operatorima AND i OR i kako se oni koriste u različitim funkcijama u Excelu. Pokazat ćemo kako se oni koriste u funkciji if. Hajde prvo da objasnimo šta je AND. AND je funkcija koja vraća tačno ili ti true ako su svi uslovi koje ona sadrži tačni. Ako barem jedan od uslova nije tačan, onda će funkcija vratiti false ili ti netačno. Na primjer, stavit ćemo da je 2 veće od 1, 3 veće od 1, 4 veće od 1. Sva ova 3 uslova su tačna. I vidimo da funkcija vraća true. Ako stavimo ovde da je 3 veće od 9, funkcija vraća false, netačno. Funkcija OR, kako i ime kaže, bitno je da barem jedan od uslova bude tačan. Barem jedan od. Na primjer, stavimo da je 2 veće od 1, 3 manje od 1 i 4 manje od 1. Vidimo da vraća true, zato što je jedan uslov tačan. Ako stavimo da je 2 manje od 1, vraća se false. Mogu i svi uslovi da budu tačni. Bitno je da je barem jedan tačan kako bi se vratilo true. E sad, kako to možemo primeniti u funkcijama? Da krenemo od prvog primjera. Želimo da napravimo funkciju za koju želimo da ispitamo imamo li dovoljno sastojaka da napravimo prebranac. Koristimo funkciju if. Ona ima 3 parametra. Prvi je neki logički test u kome proveravamo da li je nešto tačno ili ne. Ako je rezultat testa da je nešto tačno, izvršava se ono što kaže drugi parametar. Ali ako je rezultat testa da je nešto netačno, izvršava se treći parametar. Hajde sada da vidimo kako to kombinujemo sa operatorom AND ili OR. Za prebranac su nam potrebni luk, pasulj i ulje. Pišemo logički test. Dakle, ako imamo i luk, i ulje, i pasulj, možemo da spremimo prebranac. U suprotnom, ne možemo. Dakle, AND, u kome svi parametri treba da budu tačni, recimo da luka ima više od 1 kilograma, pasulja takođe, i ulja više od 1 litra. Dakle, ovo je prvi parametar funkcije if. AND proverava da li je sve od ovoga tačno. Ako je sve to tačno, pravimo prebranac. Ako nešto nije tačno, nema prebranca. Pravimo prebranac. Zamislite da nemamo luk. Ne pravimo prebranac. Ili pasulja. Eto, vidite. Hajde da vidimo za hleb. Za hleb nam je potrebno brašno. Imamo pšenično i raženo brašno. Hleb pravimo ili sa jednim ili sa drugim ili sa oba. I zato koristimo OR. Dakle, ako raženog
ima više od 1 kilograma ili pšeničnog više od 1, pravimo hleb. U suprotnom, ne pravimo. I pravimo hleb. Vidite, čak i kada obrišem pšenično brašno, i dalje pravimo hleb. Ali ako obrišem raženo brašno, onda ne pravimo hleb. Dakle, koristili smo operator OR ili jedno ili drugo. Vraća tačno ako je bilo koji od ova dva tačan. Hajmo sad malo komplikovaniji primjer. Za proju. Proju možemo da napravimo sa uljem, kukuruznim brašnom i pšeničnim brašnom. Ili sa uljem, kukuruznim brašnom ili raženim brašnom. Koristit ćemo ugnježdenu formulu. Šta nam je prvo neophodno? Bez čega proja ne može? And ulje i kukuruzno brašno da budu veći od 1. Ulja treba manje, ali ovo je samo primjer. Treći sastojak je ili jedno ili drugo brašno da budu veći od 1. Sve ovo je jedan ceo logički test. U and smo stavili or. Tražimo da je tačno prvo da imamo kukuruzno brašno, da je tačno drugo da imamo ulje i da je tačno treće da imamo ili raženo ili pšenično brašno. I sada ako je sve to tačno, pišemo pravimo proju. U suprotnom nema proje. Pravimo proju jer imamo raženo brašno. Pšenično smo ranije obrisali. Ako bi obrisali i raženo, nema proje. I na kraju pravimo musaku. Ona može biti sa tikvicama ili sa mesom. Za musaku su potrebni krompir, ulje, luk. Ako koristimo meso, onda je musaka sa mesom. A ako koristimo tikvice, onda je musaka sa tikvicama. Kako to da napišem? Dakle, ako imamo luk, ulje, krompir, mleveno meso, onda je to musaka sa mesom. Ako nije musaka sa mesom, radimo novu proveru. Nova if funkcija. Otvaramo zagradu, if pa and, tikvice da ih ima više od 1, krompir, ulje, luk, ako je sve to tačno, veće od 1, imamo musaku sa tikvicama. U suprotnom,
Nemamo sake. Zatvaramo zagrade. Aha, nešto nam fali u formuli. Da, fali nam treća zagrada na kraju. Sad. Šta bi se desilo da obrišemo meso? Musaka sa tipicama. Dodam meso, musaka sa mesom. Obrišem ulje, nema musake. Obrišem krompir, nema musake. Hajde da prikažemo formule. To bi bilo to. Postoji još operatora u Excelu, to su NOT ili XOR. O njima ćemo pisati na našem blogu. Članak je u opisu ovog videa. Hvala što nas slušate, pišite nam, šaljite predloge i komentare.